Pune tri decenije se ovim povodom okupljaju umetnici iz celog sveta i upravo te tri decenije postojanja i učešće umetnika iz više od 50 zemalja sveta najbolje govore o njenoj veličini i značaju, ne samo za umetnost, već i za prepoznatljivost našeg grada na svetskoj kulturnoj mapi. Baš na toj mapi večeras ćemo obeležiti i ovaj datum kada koračamo ka eri kulture i jednoj novoj svetlosti koja će nas obasjati. Znamo da kultura preživljava društvene, ekonomske i ideološke preokrete u društvu samo ako ima čvrste temelje, a suva igla i sve ostale užičke manifestacije koje traju decenijama dokaz su da se mi, Užičani, ne odričemo tradicije i da ponosni na bogato kulturno-istorijsko nasleđe razvijamo i gradimo nove vrednosti.